Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je dr. Velimir Abramović, profesor, filozof i naš dragi gost. Poštovanje i dobrodošli. Hvala vam što ste me zvali, volim ceo kosmos, pa naravno i Balkan Info. Bravo za vaš izbor za današnju emisiju. E, pa eto, da. Treba prvo voleti sebe, pa onda sve druge, naravno. Tako je. Jest. Šta možete da nam kažete sada kada su prošli izbori i kada se znaju rezultati, da li je Srbija nešto dobro dobila nakon ovih izbora ili je još više u nekom lošem položaju? Pre izbora bili smo na ivici ambisa, a sada s izborima učinili smo hrabri korak napred. To je, sada se survavamo, to je slobodni pad u pitanju, nije bilo šta, nego akceleracija 9,81 metar u sekundi. Dakle, u ovom trenutku, ja koliko vidim, Srbije nema, postoji jedan direktor firme koji se naziva Srbija, a to je Vučkodlak, ga zovu u našim ezoterijskim krugovima, a inače mu je prezime i ime Vučić Aleksandar. Inače, što se tiče Vučića, to je vrlo interesantno. Mi stalno smo vezani za ideju Vuka, Vučića, koji je u stvari malog Vuka, koji je hrabra životinja i nepredvidljiva i sasvim divlja, međutim, ponašamo se ko pitomo stado, da smo pitomi od ovce, kad god se nešto sprovodi nad nama, uključujući i ovo što se sada sprema sa biolaboratorijama. To je ovako jedan mračan podatak. A recite mi, ajde ovo oko izbora, me zanima malo detaljnije da prokomentarišemo. Znači, imamo većinu, SNS ima većinu na Republici, u gradu Beogradu je taj neki, ta neka pad pozicija. Da li to znači da je u padu SNS ili da je opozicija ojačala? Pa da, znate kako, nisu bili ovo pravi izbori. Pravi izbori još od 6. veka pre naše ere nisu bili nigde. To je prvi i poslednji su bili na ovoj plaži u Atini kad su otišli tirani, a vratio se njihov demokratski vrač atinski i onda je rekao, ali ja neću samo da me postavite, hoću da proverim narodnu volju. Onda su otišli na plažu, tu su bili crni kamenčići, beli kamenčići, svako je uzeo po kamenčić i onda se tako glasalo. I mogu vam reći, inače, slično glasanje bilo i 45. godine, ovde isto, pošto je bilo mnogo nepismenih u Jugoslaviji, onda su takođe glasali, ali ne kamenčićom, nego kuglicama, crnim i belim, i bile su dve kutije, jedna za kralja, jedna za Tita, kaže, nećemo kralja, hoćemo Tita, narod se pita. E sad, recimo, jedan od osnivača, to sad malo pravim uvod, ali namerno to radim, zato što jedan od osnivača demokratske stranke, Dragoljub Mićunović, koji inače je bio i na Golom otoku, vrlo kratko, jako je mladom bio, uhapšen sa svega 17 i nešto godina, ne bio još ni punoletan, brzo je revidirao i posle je bio još godinu dana profesor marksizma, pošto je to učio od malena, na Golom otoku logorašima. Toga se ljudi sećaju još uvek. I ovako, onda je on, kad je 68. on je predložio da se zove Crveni univerzitet Karl Marx, Beogradski univerzitet, jer su oni tada bili praktično levlji od Tita, oni su bili ta leva frakcija, Tito ispada njima bio desni koji brani novu klasu komunista i ne znam kapitalista, i onda je on u stvari rekao, ja čuo svojim ušima ovo sad što kažem, da je on bio jedan od kontrolora na glasanju za Tita, a protiv kralja, i da pošto je mnogo ljudi glasalo za kralja, i pored terora i svega, onda kad se zatvorilo biralište, onda su oni jednostavno presipali iz jedne kutije ove bele kuglice u Titovu kutiju. Eto, to je jedan od osnivača naše demokratske stranke, ovako vrlo ugledan čovek. Trenutno čujem da sa Koštunicom ima
koncesiju za uvoz medicinskih instrumenata, a ima i blizu 100 godina, usred budi rečeno. Ništa, ovo je čista dijagnoza i čista informacija bez ikakvih loših ili dobrih karakteristika, jer je sve takav kakav jeste. E sad, što se tiče sadašnjih naših izbora, oni su naravno urađeni u kompjuteru. I sad ako pogledate malo unazad pre izbora, vidjet ćete da je Vukadinović, koji inače koji je nova politička misao srpska i tako dalje, da on tačno predvideo koliko će ko dobiti iz... Dakle, koliko opozicija i koliko SNS... Pa nije Pa nije 23,5% tačno je predvideo. Evo, pogledajte, za opoziciju, precizno. Što se tiče SNS, tu sad ima malo, da kažem, oni naknadno još dodaju neku... nekog ovaj. Međutim, što se tiče SPS-a, to je vrlo, vrlo sad interesantno. SPS je očigledno ruska ozna koja ovde vlada od 43. godine, četvrte, apsolutno, i nad vojnim i nad civilnim bezbednostnim snagama u Srbiji. Znači, radi se samo o produžetku te vlasti preko biološki živih ljudi, poneko od tih, da kažem, starih Titovih obaveštaca, onaj Kapičić, i umre, pa moraju da ga zamene drugi. Dakle, ta u stvari OZNA je očigledno sredila izbore na takav način da se i dalje vodi jedna lažna četnička ideologija, to lično radi ne samo predsjednik, nego i jedan broj ljudi koji su navodno nezavisni intelektualci, u stvari svi su uključeni u šemu rusko-američko-engleskih obaveštajnih službi koje dele, uključujući naravno i francuske, koji dele u stvari vlast u okviru naše BIA, naše VOA i naše ove vojno-bezbednostne FBI, nije nego vojno-bezbednostne agencije. Tako da mene izbori nisu uopšte iznenadili iz jednog vrlo prostog razloga, što sam pre toga video kartu NATO okupacije Srbije podeljene u 5 zona. Znači, to će biti podeljeno tako da NATO drži provincije i to, a peta zona će biti Beograd i to treba da dobiju Rusi. I prema tome, pošto to treba da dobiju Rusija, a pošto je zeleno-levi front, to je Lazović, Đilas, tako da je, pošto je to ruska instalacija, jer oni su zeleno-levi celoj Evropi, što ne bi bili i kod nas, onda je tu u stvari genijalno, ovo vrlo odgovorno kažem, Siniša Ljepojević uveo i MI6 u igru preko mi. Pa ste sad, zašto to kažem? Pre neki dan vidim Siniša Ljepojević kaže da je Elon Musk, vrlo ozbiljno to govori, da je Elon Musk u suštini iz Šipova, dakle iz Republike Srpske. Sad pazite, postoji naravno na internetu, to možete vidjeti gde sam Elon Musk govori da je iz Republike Srpske, a to su klinci napravili preko algoritma jedan štos u stvari. Pre toga je bio da je Obama iz Šapca, pa mislim sad evo ima da Trump isto govori srpski, kaže nemojte piti toliko rakije i šta znam. Tako da je to jedan štos. E sad se ja postavljam pitanje, jedan tako pametan čovjek i vrlo obavešten, znači jedan ko je ipak za Tanjug radio, znamo i ko je osnivač Tanjuga, to je ruska obaveštajna služba zajedno uradila, to je Vladislav Ribnikar, po kome se zove ova škola, on je bio osnivač Tanjuga, i Moša Pijade, gde je u Jajcu 43. To je prva ta informativna agencija nove komunističke Jugoslavije, i dakle on je kao takav bio i predstavnik u Londonu dugo godina. Naravno da ruski ljudi ne rade u Moskvi nego u Londonu, a engleski rade u Moskvi, u Rusiji, to nije nikakva tajna. Međutim, finesa je u ovome. On dakle u stvari sebe diskredituje. Znači, on se očigledno odvaja od ove engleske akcije koju vodi Stanojević kao ratni dobitnik iz Ukrajine. On ima tamo i stanove i kuće u ovome, kako se zove, Kijevu. Ja sam ga lično pitao, rekao, kako vi sad, rekao, trgujete i dalje? Pa rekao, ne možete biti ruski čovjek, jer on se predstavlja kao ruski, nosi rublje u džepu, pa kao dejar, ima cirkus. I tako dalje, sve ovako to pričam
pričam trač partija, zato što ja mislim da su ovi izbori krajnje neozbiljni. Šta su ozbiljni izbori sa programom? Ja ne vidim ni od koga, Sava Nastavno, nikakav program. Za mene bi program bio sledeći. Priznanje Kosova, jer to onda omogućuje da Srbija opstane. Srbija, to nije izdaja? Pa nije nikakva izdaja, nego upravo prilagođavanje situaciju u kojoj mi možemo da sačuvamo ljude na severu. Pa pazite, priznate Kosovo, kapitališete se na tom priznanju. Kaže, ok, onda Amerikanci sad vi i mi, Srbi, pravimo zajedničke firme na Kosovu. Zapošljavamo Srbe sa 5000 evra mesečne plate i tako dalje. Ne kao ovo što je Vučić uradio. On je razoružao policajce koji dobiju platu da ne bi bili policajci. Pa mislim, šta se tu dešava uopšte? Znači, ti su ljudi na Kosovu primaju pare da izvrše samoizdaju u kojoj u stvari učestvuje država kao rukovodilac. To je jedna mračna situacija istorijski, ali očigledno je to realnost. Dakle, prvo, evo, šta je moj plan, ja ću vam reći šta ja mislim nakon onoga što sad ću ja kod Dragan Petrović, što kaže da ima 4 fakulteta, ja imam stvarno master iz političkih nauka, završio sam tamo, magistrirao sam do duše kod pokojnog Ratka Božovića na teoriji kulture, ali imali smo istoriju ekonomskih teorija, imali smo istoriju političkih teorija. I šta sam ja zaključio za ove izbore? Da su fingirani. Pazi, to važi za opoziciju više nego za vlast. Vlast ima neki implicitni program, a opozicija nema nikakav program. Potpuno sem, oni su loši, mi smo bolji, mi hoćemo da dođemo umesto njih. I to je cela priča, uključujući i, da kažem, Mariniku Tepić, koju su kao Rumunku Srbi pustili da ona za naše interese štrajkuje glađu, umesto da onaj debeli Milivojević, kome je štrajk neophodan glađu, on je trebalo da štrajkuje, a ne ova... Ne strankinja, a najbolje je bio i Miroslav Aleksić koji je rekao, ja ne mogu, kaže, da štrajkujem glađu, meni je vladika rekao da ako ima hrane, a ne jedem, kaže, to je protiv Božje volje, nego ću ja da postim. Tako da on jedan dan je štrajkovao glađu, vladika ga korigovao i više nije štrajkovao glađu. Mislim, cirkus jedan uopšte. I drugo, vraćam se sad na program. Evo šta ja mislim da je realan program. Dakle, priznanje Kosova kapitalizam. Zašto govorimo o priznanju Kosova? Pa zašto su Rusi dali Kosovo? Od koga mi očekujemo inostranstvu da nas podrži? Od Rusa? Pa Gorbačov je dao Kosovo na Malteškom memorandumu. Kako mi možda očekujemo? Je li Putin povukao trupe sa ovog aerodroma u Prištini? Pa čekajte, mislim, gde su Rusi to pokazali da brane Kosovo? Je li oni drže svog marksistu-leninistu kao predsednika kosovske vlade, učenika Adema Demaći Aljbina Kurtija? Koji uzgred budi rečeno, vrlo interesantan podatak. Kad je počelo bombardovanje 99. godine Srbije? 24. marta. Je li to rođendan Vojislava Koštunice koji je tad valjda povezao to pa je shvatio da će on biti posle Miloševića? Znači, čekalo se i štimalo da na njegov rođendan Vojislava Koštunice počne bombardovanje. Pogledam ja kad je rođen Aljbin Kurti. 24. marta, prijatelju, rođen je Aljbin Kurti. Znači, sve isti datum. A ko je oslobodio Aljbina Kurtija iz zatvora? Pa onaj koji slavi rođendan istog dana i Koštunica. Je li on oslobodio Kurtija? Pa sti kako? To neka ozbiljna trupa radi ezoterijska. To ne mogu tako da se sklapaju datumi. Slučajno, ima mnogo takvih. Nije to jedino sad Kurti, Koštunica, bombardija, nego ima drugih stvari. Dakle, ko je žena Aljbina Kurtija, Norvežanka, engleski agent, koja je bila zamoljena lično od predsednika Vučkodlaka da dođe da vrši auditing ili ti procenu EPS-a. Pa je onda EPS prodat kome? Pa Englezima. Kome će biti prodati i Crnogorski, prodate i Republika Srpska. Sva tri EPS-a su prodate, to se ne objavljuje. To o tom potom. Znači, već je prodat. A gotovo sve. Pa zato su kasnili računi i to. Međutim, šta su uradili ruski hakeri? Oni su pokupili kompletnu dokumentaciju i sad traže svoj deo pare. Znaš zašto? Zato što to nije korektno urađeno u odnosu na Ruse,
Iz kog razloga? Jer su oni ovde po Malteškom memorandumu zaduženi za ekonomiju, znači EPS je njihov, Telekom, to sve oni moraju da odluče. U redu je ako oni daju rudnik borski Kini, to znate da je na tenderu bila ruska kompanija koja odigrala u stvari katalizu Kinezima borskog rudnika. To sve se radi prema ozbiljnom dogovoru. Međutim, Srbi ne poštuju dogovore ili pokušavaju da ih izigraju. I onda se čude posle ovome i onome. Znaš, to ko sa Miloševiće. Lepo se s njim ugovori da on da Kosovo. Može s ratom, može bez rata. Ne, on čovek ide na rat. Na unapred izgubljeni rat. Ali da nije dao tablice. Neko kaže da to što je naša država sada dozvolila korišćenje tih tablica sa oznakama države Kosovo, da zapravo znači priznanje. Pa ne samo što znači priznanje, nego to je jako dobro za taj deo srpskog stanovništva koji ima nekakve pasuše Marka Đurića koje ne priznaju u šengenskoj zoni. Oni su mogli da putuju ljudi nigde, sad će moći lepo s kosovskim pasušem da odu u Nemačku, u Francku, gde god hoće. Zato kažem, to što naša država zateže priznanje Kosova, to je direktno protiv tog srpskog stanovništva, ne samo na severu, nego uopšte na Kosovo. Jer mi ne možemo da bombardujemo Moskvu i Vašington i London i Pariz, pa da vratimo Kosovo. Mi to nismo ustaje. Jer zašto? Pa zato što kad je Žirinovski nudio Lipton, to je bilo Teslino tajno oružje koje nudio Karadžiću, ne da se sećate toga. To je bilo sjajno. Jer Karadžić i ovi su tražili S-300 od Rusa da im se to da. Rusi su dali navodno S-300 Hrvatija. Međutim, ni to nije tačno. Oni su to dobili bez softvera. Su dobili samo one budže da voze kamionom kroz Zagreb. Nisu to prave bile rakete. I jer im nisu ni trebali, uzeo budi rečeno, ceo što si u tome što je sad tražio Karadžić S-300, kaže onda neće moći da na zapad bombarduje, a ovi su rekli da ne mogu to da mu daju, ali da imaju nešto efikasnije. I onda je došao Žirinovski, pio cirku, i rekao je Lipton, ljudi, to je oružje, sve ćemo, ma kaki, kaže, šta je jedan avion? To se zblokira nebo, pada cela eskadrila, kaže, samo se sklanjajte da vam ne padne na glavu. To, kaže, najmoćnije oružje i najtajnije, uzet budi rečeno, i kaže da je Žirinovski imao tu, voleo odela da menja, i ovi su to ukapirali, i onda pet odela su mu sašili za tih nekog rana, neki šnajderi, to je priča čovek iz Republike Srpske, ja sam se smeo. Naravno, ništa od toga nije bilo, znamo da je bilo bombardovanje, međutim, sad, tu je opet finesa. Znate, kako je počelo bombardovanje Republike Srpske? To je sve vrlo važno zbog sadašnjih, ja pričam samo o te ključne momente. Kaže, oni su vezali za stubove, kao što znate, oni su za ove... Francuske vojnike. Jeste, ali čiji su bili to vojnici? To su bili ruski vojnici i sastava. To su isti vojnici, su posle išli na Prištinski aerodrom. To su ti vojnici. A zar to nisu francuski bili vojnici? Nisu ruski. Pogledajte to dobro. Pa ne, francuski, šta ima Francuz? Francuzi su za Srbe. Ali su oni gađali miražima i onda je oboreno. Oborene one miraži. Ti francuski piloti su držani u tajnosti dok nije dogovorio Milošević da se oni vrate, da se oslobode. Milošević je radio isključivo za zapad. Milošević je ruski agent koji je trebao da odigra zapadnog čoveka iz Amerike, da je on predstavnik srpskih lobija, da će onda pozlati Srbiju, da on sad ljudi krenuli, onaj sirotiš, sećam se, onaj Šolević siroma pokojni umro je, koji je pravio te mitinge i ovo, i on je s Kosova, i on je u stvari siroma, ono kad je shvatio kakva je budala bio, da je u stvari sve vreme radio protiv srpskog naroda, nije mu to bio cilj, nego Srbi su jako naivni. Srbima kad ti pričaš istinu, oni ti ništa ne veruju, nego moraš da ih lažeš, e onda su oduševljeni poverioci te laži, e onda teraju, razumeš, tom linijom laži do samouništenja. Iz toga ja zaključujem da je Bog Srbima uzao pamet, ali ajde, to ne smem da kažem sad, jer ću, kako nije tačno, ti si satanista. Ja sam čisti satana, gledajte, koliko je ovo prsti, vi bi rekli 10, 10, 9, 8, 7, 6 i 5, 11 prsti, ali to se ne vidi, to je nevidljivo broje. To je jedan od dokaza da sam satana. Da, ali dobro, ljudi vole da govore i da komentarišu, smatraju da je demokratija pravo da možeš da izgovoriš šta god hoćeš bez toga da odgovaraš za ono što si rekao, u smislu da kažemo čak i moralno da odgovaraš.
Tako smo shvatili tako demokratiju, da možemo bilo šta o bilo kome da pričamo. Pa znaš šta, ne odgovara se ni u Crnoj Gori zakonski, ali za riječ, zato što tu postoji ovaj neki, da kažem, etos, etikos, ne možeš da pričaš šta god hoćeš u Skupštini, tamo vređanje svedeno na minimum. Apsolutno na minimum, i to su neke reči koje mogu da se i shvate i kao književni izrazi, a ne kao direktne psovke. Tako da je tu malo jedan viši nivo, jer se za reč odgovara, Crna Gora je plemenska mafija i tu nema, pričam šta god hoću, nisi ti mogao pred Pablom Escobarom da psuješ, i to nije dolazilo u obzir, prijatelj, to ne. To ima jedna vez. Međutim, u Srbiji ovde stvarno je pobedio neki, kako bih rekao, anarhističko, seljačko, baš i bozučki mentalitet, i mi se svi ovde ponašamo na jedan skandalozan način. Zašto? Pa zato što je to nivo na kom se može komunicirati. Vi ako dignete nivo komunikacije, vi ste isključeni iz srpskog društva, pogotovo ako govorite istinu, onda ste totalno usamljeni. Jer nikome to ne odgovara, ovo je u stvari jedan narod koji, ako gledamo matematički, iščezava, jeli, kao većina na terenu na kom mi tvrdimo da postoji država Srbija, i jednog dana će i država Srbija biti ukinuta. I ti, mi idemo ka tome. I ja ne vidim uopšte nikakvu mogućnost da se to preokrene. Pričajući ovo sa ljudima koji čekaju restituciju, sad ću da vam kažem šta su njima rekli, sad ćemo da vidimo za mjesec i po dana da li je to tačno. To ih u stvari MI6 obaveštava ljude za koje misle da su protiv komunizma, a za zapad, što je normalno, jer hoće da im se vrati ovde imovina. Inače, restitucija u Rusiji, ne da to znate, nije izvedena samo za crkvu, za građanstvo ništa. Niko nije dobio ništa kao građanin u Rusiji. E, pošto je ovde i dalje, da kažem, ruska ozna i šta znam, kod nas je to malo blaže ipak, jer kao Tito je rekao Staljinu ne, ali je Trumanu rekao da, u stvari je rekao ne Staljinu lažno, a takođe da je rekao i Trumanu lažno, pokušao da bude nezavisan, na kraju su ga sekli u komadi i uništili celu Jugoslaviju, celu njegovu tvorevinu, uključujući i nesvrstanost i tako da. To znači nezavisnost malih zemalja bez ezoterije i kauzalnog tela, mentalnog tela, astralnog tela, etarskog tela i osnovne pameti usaglašene sa prirodnim zakonima. Zato ja predlažem predaja Kosova kome? Pa Srbima tamo na sever. Srbi će biti isterani, ako se ne bude priznalo Kosovo, Srbi će do posljednjeg morati da napuste. Šta će da radi ta omladina? Da uči albanski, šta da se zapošljava u albanskim firma? Pa nema razloga, ko završi fakultet ići će negde na neko bolje mesto. Svi onako uče engleski, i Albanci, ne samo Srbi. Dakle, mogli smo da se kapitališemo na tome. Sa Rusima da uđemo po 50%, kupi se pola Prizrena, kupi se Priština, kaže ponovo da kupimo. Pa ponovo, kad smo imali takvu državnu politiku da nas je dovela u tu poziciju. To je prva stvar. Druga stvar, tražimo da se promeni društveno uređenje u kraljevinu. Tog trenutka svi kraljevi, uključujući i princa Akihita iz Japana i sve evropske kraljeve, svi su za nas, jer oni su svi povezani. Oni čak, recimo, kada nema aristokrata novca da žive, to znam po ovome Petroviću, princu crnogorskom Petroviću, koji je arhitekta i šta znam, međutim, oni su mu dali novac da može da ima nivo. Neće oni da puste da neko kraljevske krvi, bez obzira koja, potpuno najmanja zemlja da je u pitanju, da prosi na ulici. To se ne dozvoljava i oni za to imaju fond. To sve pričam zato što bi mi kao kraljevina zbunili sve neprijatelje, odjednom raste dignitet, odjednom više mi smo kraljevski Srbi. Kaže, da, a šta je sad, kaže, komunističkom partijom? Kraljevska komunistička partija, otmeni ljudi, nisu više divljaci, neće da ubijaju, nego idu, uče filozofiju, marksizam, Marksa i Engelsa. A ko bi bio kralj? Ba, princ Filip. Na koga je to već preneto? To su preneli i braća i otac. On je taj... Ima li Obrenovića ili Nemanjića? Pa navodno ima Obrenović. Ovi sa Srbija Global, ovi vrlo simpatični ljudi, Šargić, Aleksandar, on tvrdi, on je protiv Karađorđevića 1100, ali tvrdi da Obrenović ima u Kragujevcu neki to. E sad, Nemanjića, ja stvarno, niko se ne javlja za Nemanjića, ali, okej, neka bude pošteno, znači napravimo ustavotvornu skupštinu, to su izbori pravi, ne ovo, ovo je foliranje, nego prava ustavotvorna skupština, i onda se proglašava kraljevina, posle toga se ide na referendum o dinastiji. Predlog Karađorđevići, Obrenovići,
Nemanjići, pa sad da vidimo ko kakav program ima, ko kakvu međunarodnu podršku, šta nam odgovara. Posle toga tražimo međunarodnu konferenciju za priznanje novih srpskih granica. To znači da opstane Srbija ovakva kakva jeste, da budemo kraljevina i ogroman kapital bi došao preko restitucije. 148.000 ljudi traži povratak imovine, to je 186 milijardi procenjeno. E sad, odgovor države, to je 2014. to je Đelićev zakon. Đelić koji je bio pomoćnik Jeffreya Sachsa, inače ruski agent, isti Đelić. I on je tada napravio takav zakon po kome se crkvi vraća, znači imate substituciju, zamenu, ako ne može zgrada, dobiješ drugu zgradu, ako je na zemlji nešto izgrađeno, dobiješ drugu zemlju, znači može substitucija za crkvu, mogu da vrate svu imovinu Jevrejima, poseban zakon, a Srbi, građani trećeg reda, ne dobiju ništa. Tako da je Srbima vraćao negde oko 2% od te imovine. Obrazloženje države je bilo da bi država bankrotirala. Moje pitanje, čekaj, ako ti od lopova oduzmeš što je ukradeno, jel treba to zvati bankrotiranjem lopova ili to treba zvati pravdom? Izvinite, malo je to druga, kakva je to glupost da bi država, pa daj sve što imaš, pa dalje proglasi onda bankrot kad budeš na nuli, a ne da imaš imovinu i ne daš opljačkano da vratiš, ma daj, ajde, beži. Tako da mislim, to je u stvari zašto? Zato što mi ovdje imamo jednu fingiranu nacionalnu vlast, kao što smo imali fingiranu i komunističku vlast, isto. Znači ovde se sve u stvari fingira i ne postoji nikakva mogućnost da Srbi zaista budu svoj na svome, što kaže, što su govorili Hrvati, kaže, lisnica u mom džepu i strojnica na mom ramenu. To bi trebalo Srbi dobro. Znači da se vrati imovina, da se proglasi kraljevina, da se osiguraju granice, da se otvore granice prema Kosovu, da tamo ulažemo kapital i da jednostavno radimo sa Albancima, pa mi bi mogli, pazi, mi mislim, nije nikakva uvreda, mi smo kulturno iznad zaista albanskog naroda i mi bi bili u stanju da jako mnogo stručnjaka, recimo, zašto mi naše stručne knjige iz matematike, iz ovoga ne prevodimo na albanski? Zašto nemamo, da kažem, besplatno deljenje udžbenika srpskih na albanskom jeziku? Zašto nemamo takvu instituciju? Jer, mislim, ovo što se krade u vezi Kosova, navodno ide tamo, ne znam, skoro 1.000.000 evra dnevno. Sad, ja gledao, evo to svuda navodim, gledam ja pošto košta kilo zlata da se kupi. Znači, kupiš kilo zlata, nosiš ga kući u torbi, to je 58.000 evra, kilo zlata. Ako 1.000.000 evra ide na Kosovo, pa da izračunati smo, pozlatimo sve s Grčkom, ne samo Kosovo i Albaniju, nego ovako da idemo do Krita dole, do Peloponeza. To se krade, užasan novac, to je uopšte jako mali procenat dolazi u stvari do tog srpskog stanovništva. I drugo, srpsko stanovništvo je politički i ekonomski šahirano tako teško da jedini izlaz normalan, da bi čovjek ostao normalan, da bi mogao da živi dostojanstveno i da ima svoj porod čime da izdržava, jeste da on s Kosova ide. Ili da se priključi, to je malo jednu enklavi koja vrišti nacionalnu priču, a u stvari izdaje i svoj narod, pa čak i sebe lično. Jer pazi, oni su plaćeni ili potplaćeni da na jedan duži rok izvrše u stvari samonestajanje. Da je jednostavno da i nema to. Tako da je to van pameti na to pristati, ali pristale su sve naše navodne intelektualne institucije. Šta radi Akademija nauka? 153, ako neko nije umro, ograđuje se. 153 akademika redovna ćute kao zaliveni. Niko ništa da kaže. Šta radi crkva? Demonstracije u Beogradu, patrijarh Pavle, kakav god je bio, bio je kod Terazijske česme kad su bili studenti. Nema veze što je radio i on za Miloševića i s Miloševićem, kao engleski čovek, Milošević je bio rusko-američki. Ok, to sve, pa naravno. I on je ipak izašao među studente. Pa prvo je bio protiv, rekao, decu, idite učite ispa. Posle kad je shvatio da Milošević neće tu biti večito i kad je čuo od MI6 da treba i on da podrži studente, onda je izašao Pavle. Pa onda kad su smenjivali Miloševića, ko je smenio Miloševića? Je li Madeleine Albright, je li Clinton? Pa nije, nego Ivanov došao je. I Milošević je rekao, ja sam dobio izbore. Što je tačno? Ok. I on je držao
držao sve te kutije u skupštini, zato je paljena skupština, ne da bi se krale fotelje, to je bilo usput, ili da se pale zavese, nego zato da se u stvari glasovi slučajno ne prebroje ponovo. I kad je došao Ivanov, onda je Ivanov stavio Koštunicu, general Pavković imenjak Aleksandre, on nije mogao tu da uđe, njemu su rekli, jer on nije mogao da shvati zašto dobijeni izbori, odjednom više nisu dobijeni. I onda je Milošević, kad je vidio Ivanova, sve mu je bilo jasno, jeste, kaže, izgubili smo izbore i to je bio kraj te priče. Znači, mi sve vreme imamo lažnu vlast koja sve vreme radi protiv Srba, a to je sad proliferovalo na sve institucije, na sudstvo, na bankarstvo, nemamo ni jednu našu banku, na devizne rezerve, niko ne zna gde su devizne rezerve. To je najveća tajna. Pitanje je da li mi uopšte imamo devizne rezerve, imamo samo neko bankarsko uverenje, neki sertifikat, kod nas su, ne brinite. I u stvari, mi nismo suvereni na svoje teritorije. E, ovi izbori potvrđuju to da mi nismo suvereni na svoje teritorije. Eto, to je moj krajnji odgovor. Znači, to su izbori koji su u stvari tako napravljeni da može dalje da ide proces dekompozicije Srbije, jer ako mi ne priznamo Kosovo, Srbija takođe od pola sveta nije priznata. To je vezano. Jer, znači, Amerika, Engleska, Nemačka, Francuska, mi hoćemo u Evropu, a Nemačka, Francuska ti ne priznaje teritoriju odnosno celovitu teritoriju za koju ti tvrdiš da je srpska, a to je od Preševa do Prokletija. Pa čekaj, je li to neko lud, mislim, koga tu zbunjuje i koga tu laže? Po mom mišljenju nije trebalo ići na izbore uopšte. To je jedini bio pravi odgovor i sećam se kad su bili izbori, vrlo interesantno, opozicija, bio je tada Vuk Drašković i Milošević. I onda je bilo kao, jesmo li četnici ili smo partizani. Za Miloševića se ipak sumnjalo da je četnik, polučetnik, ali on je komunista, žena, nije jasno čija je, da li je Titova ćerka, da li nije sa ovom... Davorjankom i to je sve bila priča. Međutim, šta se desilo? U Sava centru onda je došla ova, kako se zvaše, ona je bila, jaoj, američki kongresmen našeg porekla, jedna bakica, koja je došla tu i ovako raširila ruke, rekla, jao Srbi, nemojte opet da se delite, ovo ono, glasajte svi zajedno, jer ovi nisu hteli da glasaju, da je tada, SPO je bio vrlo snažan, tada i ove druge stranke i Demokratska stranka, oni su mogli u stvari da blokiraju legalitet Miloševiću. E, ona je došla, setit ću se kako se ona zove, došla je da to spreči. I sad ovako, Kosta Čavoška, ja sećam, to bilo na televiziji, direktni prenos, u Sava centru on objašnjava da treba bojkotovati izbore, on se u tom trenutku za to zalagao, otvaraju se vrata, ulazi ona i ulazi Mićunović, koji je dobro, on je čovek ledenog, jer Mićunović spada u te osnivače višepartijskog sistema koje je poslao u stvari Stanišić kao šef UDBA da se napravi ceo sistem. I onda on kreće aplauz, ovaj čovek stoji za govornicom, širi ruke i u stvari vidi se da je izbačen iz igre i ide potpuno preokretanje cele stvari i idu ti čuveni izbori u stvari posle kojih smo mi ušli u jedan unapred izgubljeni rat u koji su nas uveli i Rusi i Amerikanci. Zašto? Zato da bi se Kosovo predalo dalje. Jer ga je Gorbačov potpisao, Amerikanci ga uzeli zajedno sa Kosovarima, odnosno sa Albancima. I to je bilo to. I sad, pazi, a šta se tu sad izvršava? Tu se izvršava Lenjinova priča. Pa Lenjin još uvek nije politički mrtav. Mislim, on možda lično biološki nema elektriciteta tamo po mitohondrijama, po ćelijama, to je tačno, ali mumija vlada. Znate, u Egiptu postoji diskontinuitet. Kad su Kopti, to su stari Egipćani koji su prešli u Hrišćane, to je bio diskontinuitet sa starom egipatskom verom, odnosno sa staroegipatskom religijom i šta znam. Međutim, ovamo nije, jer komunizam je u odnosu na carsku Rusiju
doneo svetsku dominaciju Rusije, što carska Rusija tad nije bila, imao si jaku Englesku, imao si jaku Nemačku, imao si jaku, jesu oni bili neki rođaci, ali nije to tada bilo tako snažno da bi oni pravili nekakav politički savez, mislim na careve, jer su oni bili svi u stvari povezani sa kraljicom Viktorijom. Onda Amerika, koja je bila ekonomska sila usponu, znači Sovjetski savez je u stvari preko radnička revolucija, svetska revolucija, Lenin, on je zapravo pravoslavni, carski, ruski imperializam pretvorio u svetski, ruski, komunistički imperializam i tom prilikom uzeo budi rečeno šta je rekao Lenin za nas, nesretnike, za Srbe. Kaže, da bi se sprovela revolucija na Balkanu, mora se srpskom narodu slomiti kičma. To ja citiram Lenina. 1940. šta je rekao Staljin? Staljin je rekao sledeće. Srbi su, kaže, nosioci kulačkih tradicija, a Hrvati su nosioci revolucionarnih tradicija i drug Tito, doduše, teo je i ovaj Andrija Hebrang i tako bilo je, oće neće, međutim, Tita su izabrali zbog čeličnog pogleda. Tito, znaš šta je bio njeno, to mi je pričao vrlo zanimljivo, jedan koji je u stvari bio blizak, čuvar je bio na Vangi, Tito je voleo da se pusti pas Vučija, koga nikada nije video pre, i da ga gleda u oči i pas stane. Krene da ga i zaustavlja pse, to mu je bio ko... Retko je to radio, ali čovjek je pristao, kaže, nisam on. Kaže, da, jer on je tamo imao izološki vrt i ovo i on imao razne zveri, Tito na Vangi. Tako, kad je umro Tito, onda su, ja sam tad bio u Istri, to nije moglo da se, ima Peroj. Peroj je malo crnogorsko mesto koje je od Pule na sever, tamo prema Poreču, gde su došli crnogorci još u 16. 17. veku i tu ostali. I drže se crnogorci. I ja sam bio kod drugara u Peruju, kad odjednom, prijatelju, počne ono, sve zveri, to se čuje, bio bonaca, tišina, znaš, kako urlaju zveri, žale za drugom Tito. Tako da Tito je imao te oči vučijake, a to nisu ljudske oči, to su one što prave rupu na čelu, kod ovih što ga ne vole. E, i naravno, to se poštovalo i u Kominterni, onda je on izabran ali Srbi nisu nikad ni imali jadni komunističku partiju. To je Milošević počeo nešto, koji nije shvatio u stvari, mislim, svoju ulogu da bude uništitelj Srba. Nije on to želeo, daleko od toga, niti su oni to njemu rekli, nego su ga kontekstualno vodili kroz situacije, e onda na kraju on ispod to što jeste, međutim, on je, i to je bio jedan od njegovih intervjua novogodišnjih koje se sećam, da je rekao, pa nikad nama nije dozvoljena bila u stvari Srpska komunistička partija, postala je Jugoslovenska komunistička, gde je bio Sima Marković, Gorkić, međutim, oni su svi pobijeni u čistkama, Staljin je svima njima došao glave, a nikada nije Srpska partija se konstituisala, dok je Hrvatska uvek imala tu jednu frakciju koja je bila vrlo snažna i u direktnoj vezi sa Moskvom, kao danas Plenković, to je taj ostatak HDZ, jer je Tuđman, kao što znamo, bio GRU, jeli vojna ruska obaveštajna služba, a Mesić je bio KGB. I Tuđman kaže, da li je nije? Pa šta nije? Jeli, molim vas lepo, jeli Jeljcin dao Tuđmanu, lično Jeljcin ga odlikuje za antifašizam? Pazi tu trenutku kad ustaštvo hara. I Mesić je isto, da. A Mesić je isto za antifašizam, ali od Putina. Putin je odlikovan. Da, Putin jeste. Kad je Srbin odlikovan za antifašizam imali, jeste ga odlikovao Truman, Dražu Mihajlovića i nikog drugog, koliko ja znam, nijednog drugog Srbina. Strašno. Dobro, a da li mislite da u tim odnosima snaga ipak možemo da računamo na neku pomoć, jer smo, eto, kao bliski sa njima, nismo im uveli sankcije i ne radimo nešto što bi možda njima bilo previše, ne znam, previše škodljivo? Pa, znaš kako, Rusima treba ceo Balkan, njima su važni Albanci nego Srbi. Srbi su jako rusofili, tralala, ne zna se, nemaju nikakav plan, obezglavljeni su. I ste za džabe mogu da... Pa Srbe imaju džabe. A ove moraju da kupuju. Šta su Srbi kad od Rusa tražili? Tražio je Toma Nikolić da se onih 6-7 Fijata, da uvezu Fijate od Putina. Pa je li uvezu? Nije, ni to nisu hteli. Da, ono, reda radi da kupe 10 automobila za Krim, ne može se vozi po Rusiji stvarno, ali ima tamo, ni to nisu hteli
da urade, oni se strogo drže svoga interesa. Kad su nam prodavali avione koji su u delovima vozeni vozom ovde da se sklapaju tu, onda je rečeno da, ali onda kaže evo to vam poklanjamo, znači poklanjam ti avio otpad, a onda ćeš ti to da remontuješ kod nas i niko drugi to ne zna bolje da uradi i to ćeš da platiš. Eto, to su tako, što rekla moja baba pokojna, kaže... Kaže, Amerikanci, te Trumanova jaja, te, kaže, sir onaj, te, kaže, šta nam nisu davali mleku u prahu. Ja, Isus je nikad, kaže, nisam nikakav poklon dobila. Eto, to je tako. I to je nešto, pa mislim, NIS, ajde, jel NIS nekom nešto daje. Ne, nego su nam uvali i Kineze da uzmu bakar i Tako da nas Rusi pljačkaju, ovako, srpski rečeno. Pošto mene baš briga, ja nisam političan, ali vidim, nisam blesan. Vidim šta se tu radi. Tako da je kod nas naši ovi koji su u stvari prozapadni, mislim govorimo o Vučiću, o vladi, pa Ana Brneća prozapadna, pa ona je u NATO, ona je sa Krka, sa ostrava Krk. E, oni u stvari pljačkaju ovaj narod i naplaćuju se, njih ne plaća zapad direktno, nego ih pušta da se naplate ovde. A Rusi oni direktno uzimaju vrednosti, određene vrednosti tim. Evo, ja verujem da će veliki problem biti zbog prodaje NIS-a, ovoga EPS-a Englezima. Mislim da to tek ide kao problem, da će Vučić imati tu problem, jer čim je njemu Putin, njemu i Orbanu, samo njima je čestitao novu godinu, to je opasno. To je opasno kad se on pravi da je sve u redu, svi znamo da nije, i to je nešto što će imati ozbiljne posljedice. E sad šta sam ja čuo na ovu informaciju, dodajem drugu, a to je da će Amerikanci poslati Srbina, koji je milioner, milijarde tamo ovde za predsjednika vlade, da sprovede zakonitost. Da će taj Srbin da postavi novog ministra, ministra vojnog, jer naša, kako bih rekao, naša vojska je pod NATO-om, pod američkim generalom u stvari, koji je na četvrtom spratu generalštava, to znaju već svi. Nije to, nego je vic u tome što je potrebno da se stavi pod kontrolu i vojna industrija, pošto vojna industrija, to je u stvari mafijaški dil, uz to ide i droga, uzme budi rečeno, i koji naša vrhuška uzima i od toga se bogati, odatle imamo 33 milijardera, odakle 33 milijardera, pa nisu pšenicu prodavali, nije to, ne može se, ne, i kukuruz, to ne može da se, ne može da se dođe do tih cifri. Na 33 poimenično, mi znamo možda 2 ili 3, ajde, Kostić, Karić i Mišković. Ja četvrtog ne bi znao da navedem, a ima ih 33. Razna imena. Zašto to kažem? Zato što ako zaista postoji dogovor Rusa i Amerike, da onda ovde stavi NATO šapu i da onda Beograd bude neka vrsta Kazablanke ili neke zone za u stvari... obaveštajni rad, jeli, onda takođe i neka vrsta berze za, pa, što znači da ne možemo u Evropsku uniju nikako da uđemo, ako se pravi neka slobodna zona tu, takođe i pranje novca, ono sve to, i Beograd je pogodan za to i vidim da, pošto recimo Dubaji je isto tako neka neutralna zona, ali to nije u Evropi. Znači, ovo bi bila jedina, u stvari, neutralna zona u Evropi, to bi bila ta beogradska, a tu je i Dunav i tako dalje, sve to, naš Dunav ide skroz do Švarcvalda, jeli, prolazi, Nemačka je povezana kanalima Rajna, Majna, Dunav i to je sve povezano. Tako da je idealno mesto da se ovde to napravi, ta vrsta, ta slobodna zona, tako da onda Srbija postaje eksteritorija tog trenutka, niti koga će interesovati da li mi imamo ili nemamo granice, da li mi imamo ili nemamo vladu koja brine nešto o narodu, da li mi imamo ikakav suverenitet, nikog to neće zanimati, onda ulazimo u stvari u domen svetske mafije i mi više kao pojedinci ovde ne postojimo, glasali, ne glasali, pričali, ne pričali, mi ostajemo da se svako sam snalazi kako zna i ume. Ja, meni to liči jako na taj korak. A ovo što sam ja rekao, kraljevina, pa da kažemo MMF-u ne, pa da onda preuzmemo
da kažem, kontrolu nad primarnom emisijom, da možemo da imamo razvojnu banku, pa da onda možemo da, da finansiramo poljoprivredu, jer zdrav novac od poljoprivrede dolazi nakon samo godine dana i onda imamo, onda imamo pokriven, pokriven taj inflatorni novac koji smo uložili u, u otkup poljoprivrede, on se pokriva za jedan dan praktično kad, kad, kad dođe otkup. I onda imamo zdrav novac za infrastrukturu i tako dalje. Ja lično mislim da je to nesprovodivo. Nažalost, inače, pazi, to nikakva pamet nije potrebna da ovo što pričam, da bi bilo jasno da treba da se, da se uradi, da bi ova zemlja stala ne samo privredno na noge, nego da bi mogli i kulturno, i naučno, i da kažem umetnički također, da imamo svoju, svoju da kažem umetničku ekipu u muzici, u, u slikarstvu, svuda, da možemo da delujemo kulturno na svet. Prema tome, to je svima jasno. Ali ne postoji po meni nikakav mehanizam, on se strahovito ruši. Ja sam pratio, jako sam pratio ne toliko vlast, to jasno, nego opoziciju, šta radi. I ja ne vidim da postoji jedna opoziciona snaga koja ima ozbiljnu podršku neke inostrane sile. A te neke sile nije bilo koja sila, nego se zna Rusija mora za ekonomiju i za, i za politiku, a za vojsku i za geostrategiju Amerika. I Engleska, to bi nam moglo nešto kraljevina da izvedemo neke trikove, međutim ne vidim ni u tragovima da će to da se dešava, s tim što postoji jedan broj ljudi koji se nada povratku imovine i Božjoj pravdi, pošto je njima sve oteto pod komunizmom, dedovina, očevina, ima i oni su već i u godinama, da će doći na belom konju američki predsjednik vlade koji će najzad da sprovede zakonitost, to je da samo da sprovede taj zakon i da unese substituciju kao dodatak, i tog trenutka cela Srbija je privatizovana, ona je kraljevina, menja se potpuno svetska vizura, to jest naša reputacija više ne bi bila Srebrenica i genocid i ovo, nego je bilo, pa to je kraljevina Srbija, sad to je nešto drugo da vidimo. Zbunili bi neprijatelje, eto, to je suština stvari, ali pravo da vam kažem, ja ne vidim ko bi to mogao da izvede, sem zaista, zaista da to uradi američko-ruska ezoterija iz Vašingtona i, i ruske obaveštajne službe ovde. Umesto toga ja se bojim, pošto u Rusiji je mafija državna, da će ovde u stvari da dođe ruska mafija da sređuje poslove, umjesto toga da Srbija postane prava država sa nekom idejom zajedništva, sa perspektivom. Jer ovako, 100.000 manje, nema problema za 50 godina. To ja stalno pričam i to svi znaju, a nikog to mnogo ne uzbuđuje, jer ne možemo mi da uradimo tu korekciju bez dubokih promjena, ali ne samo da, unutar, nego i međunarodno. A znači, da bi mi morali međunarodno prvo da se organizujemo kao unutrašnja snaga, pa onda međunarodno da predložimo ponudu koja se ne može odbiti, znači da nađemo ko bi nas podržao u setu za tu stvar, a ja ću reći i ko bi, ali to će zvučati sad, da kažem, apstraktno, to bi nas podržala ruska vojna obaveštajna služba, to je teozofsko-masonski ruski krug koji ne voli Putina. Nemojte misliti, Putin radi, Putin je KGB, to je ova pravoslavno-caristička varijanta koju Rusi moraju sami da promene i da uguše da bi uveli posle toga transnacionalne imperialne uticaje, inače ostade Rusija dokle kube pravoslavne crkve, nema dalje onda. Tako da to jasno je da to ide kao sledeći period. S njima bi mogli, ali postoji samo jedan način da se to uradi, to je Teslin institut, jer je Tesla, on je poluga moći i on u stvari je simbol ujedinjenja i informacionih tehnologija koje su ujedinile čovečanstvo već sada na informatičkom planu, i to sve sad već funkcioniše iz ove sobe, ne treba dalje ići, i to besplatno, Viber, WhatsApp, to je sve besplatno, ja besplatno mogu, samo ako imam ideju, ako imam šta da kažem, ni jezik nije nikakav problem, imamo Google translatore za prevođenje. Prema tome, to je jedino na šta mi, Bog nikad ne zatvori sve izlaze, jedan ostavi otvoren, to je jedino na šta mi možda odigramo. Međutim, to nikome ne pada, Akademija nauka mrtva, elektrotehnički fakultet, muzej,
ništa, to ponašaju se kao moroni, a moron to ono je gori od idiota, idiot ne zna, mislim je malouman, a moron on je nultouman, on nije malouman, nego nema um uopšte, eto, tako se ponaša danas srpski narod. To je dakle jedan predlog koji deluje apstraktno, a nije. U stvari, on je vrlo jedan konkretan predlog. Zašto? Pa zato što smo mi tehnička nacija, naši najveći ljudi nisu slikari, nisu književnici, nisu pevači, muzičari, kompozitori, nego su naučnici Tesla, Pupin, Milanković, to su naši, Ruđer Bošković je naš. To su veliki ljudi koji su ceo svet osvetlili svojom misli, što znači da se na to možemo pozvati, ali međutim se ne pozivamo. Kao što naša služba ima i 12.000, ima BIA, ima VBA, ima ovaj VOA, njih je ukupno oko 12.000. Pa što se oni ne pozovu malo na Savu Vladislavića, grofa Raguzijskog, koji je osnovao KGB u Rusiji, koji je prvi krenuo sa obaveštajnim službama da radi, odnosno on je napravio obaveštajnu službu u Francuskoj i Turskoj u to vreme i kasnije. Što se na njega ne pozovu? A on ima panteon gde? Pa u Sankt Petersburgu. Ko je do njega sahranjen? General Suvorov, da se generalu Suvorovu učini čast, jer on je kum Petra Velikog bio, Vladislavić, i onda kad je otišao Vladislavić, ova Katarina, u stvari prva koja je nasledila Petra, ona kaže, ma jedino njega zovem da razgraniči Kinu i Rusiju, znači on je dobio maksimalnu, najtežu moguću diplomatsku misiju, istorijsku, važno, ne bilo kako. I ta granica je dan danas, nije se menjala, eto je dan danas ta granica. Što na njega se ne pozovu, nego pljačkaju i reketiraju kafiće i jure Miku Aleksića za lažno silovanje. Mislim, ama ljudi, daj neko sve malo sabere ovde. Ovo je potpuno strašno što se mene tiče. Ja kao filozof to gledam distancirano, jer nemam interes, ni politički, ni ekonomski. Interes mi jedino se održi PIO. A ako propadne PIO ovaj za penzije, onda izlazimo svi na ulici. Penzioneri, šalim se, ali hoću da kažem, krajnje je vreme da konačno zamene kadrovski tu, da kažem, to je jedna pihtijasta masa poluidiota koji se ovde predstavljaju kao službenici bezbednosti. To je, mislim, skandal jedan. U ostalom, pitajte Miloša Dimitrijevića, jer on 63. padobranska brigada, jer on zna, ne znam, generala Simovića, ove on, pa neki pita šta rade, ajde. Pa čuvaju svoje pozicije i plate bednici. Pa je li to radio Apis? Je li to radilo, kako bih rekao, ne možete vi da promenite ništa, sad Apis pogrešio je, to je sad druga priča, ali nije bio krpa. Ovo danas, ovo su krpe, prijatelji. To nije za ozbiljan razgovor. Ja vidim šta oni u stvari ulaze u sve moguće poslove i polukriminalne samo da bi dobili neku kintu. Pa mislim, to nije posao čoveče, bez on prvo mora da bude inokosan, znači sam da donosi odluke i njemu je život neprestano na kocki. Jer, na primjer, kako funkcioniše prava služba? Kao bratstvo. Znači, nema izdajanja. Ne možeš ti, meni neko ponudio malo više, pa ću ja. To nije trgovina. Znači, nije to ta logika, to je logika druge vrste. Međutim, mogu da vam kažem da jedini koji još funkcionišu kao bratstvo, to je taj praktično ruski deo OZNE, ali to su starci, to već umiru, oni su 90 godina prošli, oni funkcionišu. Međutim, već ovi izdanci, već sledeća generacija koju su oni predali u stvari te veze i vlast, već oni više ne rade tako, nego su počeli u stvari da jajare, kako bi to rekli lepo srpski, i znate šta će sada se desiti? Sad će Rusi sve da ih zamene. Krajnje vreme. Pazi, Rusi su tu obaveštajnu, da kažem, strukturu, firmu zamenili još 83. godine. Oni su počeli to još 70. godina lagano s Andropovim. Prvo je on krenuo, Gorbačov već kad je došao, to je bio kraj te priče. I onda su oni krenuli u stvari da zamenjuju to da bi mogli da izvedu i perestrojku i ovo sve što su izveli. Jer šta su oni uradili? Oni su transformisali, čoveče, to je svetska priča, svetski događaj. Oni su transformisali Sovjetski savez u BRICS i pri tome ga proširili na Kinu, na Indiju, na Brazil, na Južnu Afriku, to što nije Stalin mogao da sanja da će u Južnoj Africi da ima svoje ljude i u Brazilu, ajde. On je jedva uspeo u Berlin da uđe i to sa onoliko žrtava.
E to ka... Međutim, ovi napravili bliz. Pazi, sad i suniti ovi iz Saudi Arabije, i šiiti iz Irana, svi u BRICS-u, Pakistan ušao u BRICS. Jedino Argentina kaže šic. Nećemo mi... Kako mi izgleda Javier Milei, novi predsednik Argentine? Delo onako malo grotesna pojava, ali kako to je delo iz vašeg ugla? Pa, vidiš šta je, on je američki agent, u stvari čistici, jaš, koji je tu došao, znaš zbog čega, da likvidira nacionalno fašističku, to od Juana Perona još ostala, to jezgro koje je u vojsci. Sad će on je u stvari ušao kao inostrani faktor da prelomi argentinsku vojsku. To su oni koji su se suprostavili, ako se sećate, kad su bili Falklandi. A oni ratovali s Engleskom. E, to neće više, on znači to da se... I pošto nije tad, neki su možda promenjeni generali to, ali je ostala ta ideja do Argentina, da mi smo... To je Peronova ideja. I to je sad, on je postavljen praktično od Amerike. Pretpostavljam i od ove istočne strane, jer istočna strana preko Kube ima svoju interesnu sferu, recimo Venezuela u interesnoj sferi Kube. A ono što se nije znalo do Allendea, da je u interesnoj sferi Kube, ali dogovorno bio i Chile. Kako je pao Salvador Allende? Pa ja nisam mogao da... Došao je Castro u posjed, do tada sve bilo dobro. Doneo mu mašinku, mu poklonio. To je već sve bilo jasno. I sad, on je trebao da ostane 3 dana. On je ostao 15 dana. 15 dana, onda je obilazio po Argentini i napravio u stvari operativni centar ovih... za pomoć ovome Pinoču. I tako je to. Tako da, hoću da kažem, Amerika i Rusija ne da se dogovaraju, nego to ima jedinstvena komanda. Nije reč uopšte o dogovoru, nego zajedno rade i komanduju. To se videlo na našem primjeru. Pa znate vi ko je svake nedelje, ja gledam na holandskoj televiziji, ko je svake nedelje dolazi u Brisel da dogovara sa Solanom Mete? Kozirev, bivši ministar inostranih poslova Rusije. On je svake nedelje bio tamo radi toga. On traže jedne mete, ovi druge, i onda na kraju su gađali i kinesku ambasadu. To je neki izgleda cijaš na svoju ruku. Neka zbrka je tu bila, jer posle su Kinezi njega, kad je otišao u penziju, prebili ispred kuće, ubili su ga batinom tog, koji je odabrao metu, pa je rekao da je greška. Kakva greška, 3 puta istavljena, to ne dolazi u obzir. Tako da, ovako to sve pričam zato što mi u stvari smo sami. Ja ne vidim da Srbi imaju ikakvog prijatelja kao državu ili kao nekog. Čak ono što sad možda ćete se začuditi, ja sam isto mislio sve suprotno, ali najveći prijatelji su nam možda Engleska i Indija. Indija zato što je predsednik engleske vlade i oni su u BRICS-u. Indus. Kako to? 20 i nešto ovih gradonačelnika, uključujući gradonačelnika Oksforda, svi su muslimani u Engleskoj, i predsednik škotske vlade, Hamza Jusuf iz Pakistana, gradonačelnik Londona je Khan, isto iz Pakistana, i tako dalje, i tako. Znači, oni bi bili zainteresovani da mi budemo kraljevina, to je po prirodi stvari, ali ne samo oni, nego i švedski kralj, i danski kralj, nije više kraljica, i svi oni drugi. Znači, tu bi mogli nešto da odigramo, a onda umjesto ove lažne neutralnosti, jer mi smo južno krilo NATO pakta, kakva je to neutralnost, čovječe? Mi imamo od 53. godine, 83. produženo za sve republike bivše Jugoslavije na 50 godina. Svi smo mi u NATO paktu na razne, neki potpuno, a neki pridruženo. Za Grčkom i Turskom imamo taj ugovor koji važi. Zato je ovaj general tu gore. Pa nije, to je sve normalno. I to u stvari 99. i nije bio pravi rat, nego je to bila NATO vežba s bojevom municijom. Isto kao što u Banjskoj ovaj simpatični Radojičić, za koga on radi? Pa za američku vojno-obaveštajnu službu. Zato on je iznad Vučića. Vučić ne može njemu da komanda. On je malo jača firma. Jer oni su, ko kontroliše kosovsko-srpsku granicu? Pa NATO s obe strane. Pa kako sa ti prelaziš to, ne znam, pa se vraćaš, pa to, mislim, to iz aviona se vidi o čemu se radi. Nije nikakva... Tako da u stvari... Mi nemamo, to podlačim, prijatelja. NATO ima svoj interes, ali Indija
Po nekom, pazi, Indija je spiritualna zemlja, tamo je masovna religioznost, tamo nema nereligioznost, znači on je siromašan, on je pari, njega niko ne dira, ali on veruje u Krišnu i to je to, kao to je moja sudbina. Strahovito jaka religija. I zašto toga? Zato što bi mogli da se pozovemo na nesvrstanost, pa umjesto da budemo lažno neutralni, da budemo stvarno nesvrstani, jer i onako nećemo ući u Europsku uniju, i ne možemo dobro sa Amerikom, daleko je to, tu su odnosi, ali ne možemo da budemo američka država, i da onda preko nesvrstanosti Indije na fini način uđemo u BRICS ekonomski, tako da možemo da izvozimo, to je ogromno tržište i tako dalje, ali pod nekim uslovima koji su njima zajednički. Znači, ne pod uslovima dođu Kinezi pa potpišu ovde ugovor 3% od ugovor ovaj koji je Antić, ovaj iz SPS-a, SPS mora da nestane sa scene, pa to je skandalozno. A znaš ko je njih zeznuo? Njih su zeznuli ovi što su im rekli da unuka Miloševićevog stave. Eto, to je znak bio da će da propadne. Oni to nisu. Dačić nije ukapirao. Da profitiraju od toga, zato što oni verovatno, njih proseča, njihov birač, verovatno misli da je još uvek Milošević na čelu SPS-a. Pa na neki... Onda kad vide unuka, onda... Kaže, pa naši, da. Međutim, da. Ne, to je kontra. Pa, pazi, postoji nešto što se zove kolektivna podsvest naroda, koja tačno zna, bez obzira što svi su kao za Miloševića, ovo ono, da kažem, na rečima, međutim, tačno znamo da je on taj koji je uništio Srbiju. Pa on je glavni bio, nije on jedini, ali on obavio taj najteži posao. U trenutku kad je ceo narod mogao da se u nekom pozitivnom pravcu usmeri, e dakle da mi sada imamo suverenitet, da imamo državu, u redu prizna i ove druge države, ali da i mi imamo državu, ne samo oni da imaju državu, a da je mi nemamo. O tome sad u kom obliku i oni imaju državu, to je sve diskutabilno, ali svakako da Hrvati masovno imaju uverenje da su najzadobili državu, eto, posle NDH prvi put, a mi smo državu očigledno izgubili, to se sada svakim danom sve više očituje. Dakle, moglo je nešto da se uradi, međutim, Milošević i sad unuka, koji isto kao pravnik stavljaš, a on je 4,5-5 milijardi, koliko su odneli u Rusiju, pa čime Marko Milošević plaća tamo ruskoj mafiji, ruska mafija je državna, to treba svi da znaju, to nije to nikakva nezavisna mafija, to je direktno pod paskom uglavnom crkve i KGB, oni vode mafiju, vojna mafija je nešto drugo i oni su se dosta borili protiv toga. Vojsci ne odgovara mafija iz kog razloga, zato što razlabavljuje vojni moral i što onda ugled vojsci ruši. A vojska mora da ima ugled ruska vojska da bi mogli da rade transgranično, da idu, da čine, znači kad se pojavi ruski vojnik. To je bilo nekada u carsko vreme, general Suvorov, recimo, pomenuti, on je zauzeo Švajcarsku. Međutim, naredio je vojsci, nema silovanja tamo posla, ništa, najljubaznije svima, sve što uzmete, parče sira, ne znam, mleko od krave, sve da se plati. I sad, danas, na švajcarskoj teritoriji postoji jedan jedini spomenik jednom jedinom vojnom licu i to je general Suvorov. E, to je ta vojska koju ovi hoće sada da vrate kad smene Putina, kad ga oteraju moguće u manastir. I onda će oni da vraćaju ugled, to će da se promeni. Jer oni idu, to je velika sila ti njima i ako ne veruješ, moraš da veruješ onome što pričaju. Tako da je tu što... Jer pazi, američki predsjednički sistem je srušen, to je očigledno. Trump je pred zatvorom, ovoga ispituju za korupciju i njega i sina Bajdena usto izlapio, onda ovaj kako se... Kennedy. Pa da, ali on je, ne, i ovaj nesretni Obama, dobro, on je čovek crnac, ova, kako se zove, Hillary Clinton, ona je satanistkinja uz Lady Gagu i moju sestru, i prema tome, hoću da kažem, i Madonu, pardon, a ja viš zaboravio glavno, i to je u stvari rušenje predsjedničkog sistema. Vrlo nešto interesantno, jer je Amerika zidana na tome da kad predsjednik kaže, cela Amerika kaže da. Međutim, to više nije tako. Tako da sada Rusi moraju hitno, to je ovo u Ukrajini, ovo je pravoslavni rat, što kaže, to je sjajno, kakvi se sad ratovi vode? Prvo, Rusi oslobađaju Ukrajinu od Ukrajinaca, jer je to ideja, a ovamo Izraelci oslobađaju
Palestinu od Palestinaca. Mislim, šta je ovo? To je sramota za ceo svet. Svi ovi sukobi. To nema nikakve sumnje. I dobro, doće neki moment da se to promeni, ali hoću da kažem da bi mi mogli da imamo ta dva prijatelja. Englesku krunu za državno uređenje, što bi Rusi verovatno prihvatili. Zašto? Zato da se ne otkrije zla karma. Pa ko je nas u stvari doveo u poziciju? Pa Rusi. Šta Amerikanci, kakvi crni, gdje su američki tenkovi ovde išli 44. ispred Skupštine i predavali četnike partizanima koji su ih streljali desetine i desetine hiljada, neki kažu 200.000, postoji za 50.000, pazi, Srb četnika, mladih ljudi, šta to, za njih postoji dokumentacija, ovo drugo je trajalo, ali zna se da je bilo mnogo više. Znači, mi bismo mogli u stvari sa njima da postignemo dogovor, ali ja se uopšte ne šalim, na ezoterijskom planu, preko teslijanske u stvari ideologije nove civilizacije koja je harmonična sa univerzumom, ima slobodnu energiju iz okruženja, ima etiku za veštačku inteligenciju i u fundamentalnim naukama postiže sintezu materije iz svetlosti. Elektrone, protone, neutrone. To priča. I sad pazi, znate šta ima recimo u muzeju u kome nema nijedan elektroinženjer zaposlen, ja to kome god kaže, oni ne veruju, stranaca, oni se smeju, kažu, to je nemoguće. Pa dobro. Pazi, jer to ne može, to mozak ne prima da čovjek koji osniva struke, pored Faradaya, Tesla je najvažniji, apsolutno. Heinrich Hertz, Tesla i Faraday, to su ono tri čoveka, posebno Tesla u industrializaciji i osvetljavanju planete, on je ključna ličnost. On je u stvari ta poluga moći. E, ko to koristi? Elon Musk. Pa Elon Musk je u stvari ruski državni projekat, ne američki državni, nego ruski državni projekat, to upravo te vojne strukture. A zašto on radi u Americi? Pa zato što su Amerika i Rusija od Helene Blavatske od 19. veka jedna ista vojna, ezoterijska struktura. Vojska je iznad zakona u svakoj zemlji. Kad imaš vojnu ezoterijsku strukturu, ta zemlja ima da sluša, nema tu šale. O čemu je govorio Woodrow Wilson? Fantastično ima. Kaže, ja kad sam postao predsednik, Woodrow Wilson kaže, meni su mnogi počeli da se obraćaju ljudi u Americi koji su drmali, kaže, čitavim industrijskim oblastima, rudnicima, poljoprivrednom. Šapatom su govorili o nekoj moći koju oni ne razumeju, ali koja kad nešto kaže mora da se posluša, jer onda sve gube. I to se dešavalo 29. godine, neki su poslušali, a neki nisu, ti koji nisu, ti nisu više bili uopšte u igri. A ko je poslušao? Pa Roosevelt. Pazi, Roosevelt je to znao. Jer Roosevelt recimo 1922. 23. on putuje po Kini sa Eleonorom. Ko putuje po Kini u isto vreme? Nikolaj Rerik sa svojom ženom koja je isto vojna, jer ona je Helena Šapošnikova Kutuzova, ona je od Kutuzova rođaka, da kažem unuka, pa nije baš direktno unuka, ali iz te firme vojne, i oni putuju isto, oni se sreću. 1922. Roosevelt još nije predsednik, on tek se priprema. Onda, koga uzima Roosevelt 1941. da su svi rekli kao čekaj o čemu se radi? Vođu jedne male stranke, a to je Henry Wallace, čovek koji je Rerihov učenik i koji je 1934. preneo Rerihovu direktivu federalnim rezervama da se na reversu dolara napravi piramida oko i sve ono što je do 1934. piše samo jedan. Ne, nema celog ovog crteža masonskog, to unosi je ruska masonerija, ne američka, ali to je u stvari kad se gleda dublje jedna ista firma. E, to je znao Roosevelt, a danas Amerika i svi Amerikanci s kojima razgovaram, oni smatraju da Ameriku neko razara iznutra i da će doći do dekompozicije Američke federacije u kom momentu, ali da ide ka tome. Jedan od glavnih argumenata za dekompoziciju Amerike, po meni vrlo ozbiljan argument, jeste da kad je došao George Bush, ovaj mlađi poslednji, kad je došao na vlast, šta on uradio? On je centralni, taj centralni u stvari fond koji je ogroman, to su bile hiljade milijardi, centralni fond u Vašingtonu, kome su konkurisale američke države, 50 i kusu država, konkurisali za određene programe. Onda odatle dobiju velike pare i to je tako išlo
100 godina i više. Dakle, taj fond je međutim uvek odabirao programe koji idu na jedinstvo Američke federacije. Znači, država ko će sad sa pet drugih država, ona dobije pare od tog fonda. Ako hoće samo za sebe, radi samo za sebe svojim fondom. I tako je funkcionisao fond. Šta je uradio George Bush? On je podelio te pare narodu, svima je vratio, pazite, 300 miliona ljudi, svi su dobili po 2-3 hiljade dolara i tako da je taj fond sveo na nulu. Evo tada počinje druga priča. Tako da Amerika u ovom trenutku neće moći ekonomski da se održi kao federacija, jer neće imati interesa lokalne ekonomije drugih država da održavaju federaciju. Da li će Rusi da uzmu celu Ukrajinu? Neko govori da bez toga ne mogu da osiguraju za sebe neki mir. Sad ću da vam odgovorim ovako. Ivica Todorić, koji radi sa Agrokom, evo ga na internetu, uključite pa slušajte. Kaže, ja sam bio zapanjen kad je mene zvao tužilac Ivicu Todorića i naredio, kaže, slušajte, dobili smo iz Brisela, kaže, instrukciju, vi morate da odete kod notara i celu, kaže, firmu Agrokor imovinu da prepišete Rusima. Od reči do reči čovjek kaže. I sad moj odgovor u vezi Ukrajine. Da vidi, Rusi kontrolišu praktično i kontrolisat će celu Evropu. Nemačku u potpunosti kontrolišu. Se tiče Francuske, tu ima nekih tragova suvereniteta, ali neće oni moći da se održe. Tako da će oni ići na rastvaranje Ukrajine u Evropi. To je ne da je unište kao države, ne tako grubo, nego finim jednim načinom, a to znači da uzmu, moraju da zaštite ove Donjecko, ovo ono, Luganske, to će morati da uzmu da zaštite. A ovo drugo će preko Poljske. Poljsko je američka vojska koja blokira Poljsku. Inače, Poljska je već bila u ratu, to su manjaci. Ali ljudi, ne, to je sve blokad. Hoće li im se pokloniti Galicija? Pa verovatno će Poljska tu imati, ja pretpostavljam da. Ali znaš kako? Hoću da kažem, ako se uzima sve do La Manša, a Rusi idu, pa zašto je BRICS? Zašto je exit? Exit je bio, Englezi izašli iz Evrope, ušli ruski tenkovi. Jedan, nema tu velike filozofije. I sad Evropa ne može da se brani. Zašto? Pa nema vojsku. Gde je vojska evropska? Ne postoji to. Ima neka birokratija, ovi spavaju tamo kad je sednica parlamenta, pola poslanika spava, imaju ogromne plate. I u stvari će Rusi da rastvore ostatak Ukrajine u Evropi, a ovaj deo će da priključe Rusiji za početak. Međutim, ide se u stvari na stvaranje Evroazije. To znači sve od La Manša, od Kanaba, sve do Urala. Pa da, tako da to je. Ali to ne ide tako brzo. Uglavnom, Ukrajina neće postojati kao država. Pa čujte, zar bi oni stavili glumca, čoveče, u ovoj situaciji da on vodi rat i da on predstavlja Ukrajinu, a da se ozbiljno misli s Ukrajinom? Pa sigurno da ne. A da li će Kina da završi posao oko Tajvana ili će da mudrom politikom to vrati bez ispaljenog metka? Znate šta, Boga mi, Kina ima neku mudrost malo dublju, jer vidi šta je, to je u stvari zeleni zmaj. Oni imaju tri glavna ta društva, svoja tajna. Jedan je mandarinsko, oni vode u stvari spiritualnost i ideologiju, to je Beli Lotos, to je bio Chuan Lai, čuveni on u doba Mao Tse-tunga. Onda Mao Tse-tung je bio Crveni Tong. E, Crveni Tong, to je vojska. To ono, idu, ubijaju redom sve. E, treći je zeleni zmaj. Taj zeleni zmaj je ekonomsko društvo i oni su malo u vezi s Japanom, imaju tu tajnu jednu vezu koja se ne prekida. E, pošto je Japan vladao Mandžurijom jedno za vreme Drugog svetskog rata i sad to je malo dublja priča, ali je Xi Jinping je zeleni zmaj. I Čangajšekovi naslednici ovde na Formozi sada Tajvanu, to je isto zeleni zmaj. Da, bira predsednika. Jeste, i oni su već sada imaju jednu partiju političku na Tajvanu koja... Kuomintang. Kuomintang je opet to između Čangajšeka i Mao Tse-tunga, to je ono... Tako da ja mislim da će oni da budu inteligentni, da se dogovore, a da će da naprave rat u susedstvu Severna i Južna Koreja. To je što... Jer Trump, kad je bio u Severnoj Koreji, on je trampio dugove američke Kini za Južnu Koreju. I on je povukao vojsku iz Južne Koreje i sad Severna Koreja se sprema za rat. Mislim, oni otvoreno to rade. Tako da hoće da prisedine Južnu Koreju. Ja mislim da će tu biti rat, a da će... Tako da, znate, to ima fantastično, to je narodna...
narodna umotvorina kaže, ćerku kara snahi prigovara. To je, ne može k snahu da grdi ova sve krva nego ćerku grdi, a sve priča o, tako i Kinezi i Kinezi. Tajvan, u stvari Južna Koreja će biti njihova, što mislim fantastično. A Tajvan možda u drugoj fazi, ja lično mislim da će oni to tiho da urade, znači napravit će trgovinsko, ono sve kao su nezavisni, a u stvari rade ispod žita zajedno. Eto, zbog tih čipova i tako da ima tu fabrika elektronike na Tajvanu, koja je američka tehnologija, pa to treba Kini, ne mogu to izgleda direktno da ukradu, ne daju ovi kapitalisti, ne daju komunistima baš džabe tehnologije. Hvala mnogo, profesore, što ste bili naš gost. I da vam poželim sve najbolje ovoj godini. Nek bude ovo najbolja godina do sada. Ovo će sigurno biti najbolja godina između 1923. i 2023. i 2025. Šalim se. Ne, biće godina, po mom mišljenju, što rekao Milošević, raspleta. Mislim da ćemo morati da raspletemo našu ovde situaciju, da znamo da li smo dijaspora ili imamo neku državu. Da, hvala najlepše. Hvala vam. Hvala i vama na pažnji, poštovani gledalci. Vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.